mene. Da, tišo. E si znaš ovdje da se svađaš, molim? Jedan se te slušam, neću. Ajde, skoni se. Češ ti isto kao on. Pusti me ujutro 6 sati, jesi pila lekovi, pitam. Znaš da pijem lekovi? Uzmi lekovi, pi. Ja sam jela pa da pijem lekovi. Uzmi lekovi i skoni se, mene. Znaš da pijem lekovi? Skoni se, rekla sam. Ostavi me da gladim, ženska glavo. Po ceo dan se svađaš. Pobego, gde otišao stade da uzmemo da... Hoćeš da se skloniš, rekla sam. Ja idem da radim. Susa, Jank. Kako? Kako? Živimo u 30. vek, ne živimo onaj 20. vek unazad, što su na neke nam... Znači... Disco, disco, a zvonite svira disco.